Dame i gospodo, želimo vam srdečnu dobrodošlicu na promociju knjige Od smrti do života, autora Slavka Hilverta. Želimo vas posebno pozdraviti u ime organizatora, to je Udruženje građana, porodice i zdravlje i omladinska organizacija Relay iz Novog Sada. Jedan veliki nemački filozof, Martin Heidegger, je kazao da je život čekaonica smrti. Živeći u hrišćanskoj kulturi, mi možemo da razmatramo ovo pitanje, da li je zaista život čekaonica smrti ili kako možda tradicionalni hrišćani žele da kažu da je život čekaonica večnog života. Tematika knjige se bavi pitanjem smrti, pitanjem života i pitanjem Boga. I zato su sa nama na ovoj tribini pedagog Danijela Grandić. Dobar večer. Zatim, veliki prijatelj našeg autora Slavka Hilverta, biolog i profesor Mirjana Knežević, doktor teologije Novog Zaveta, profesor Laslo Galus, i autor knjige i muzičar i slikar Slavko Hilvert. Na samom početku mi ćemo nešto više o biografiji našeg autora čuti od Mirjane Knežević. Pred nama je neobična knjiga još neobičnijeg čoveka. Slavka Jovanovića Vasiljevića Hilverta. Ili kako je jedan novinar kratko kazao, kada kažem bluz, mislim Slavko. Pa evo, Slavko se rodio 1955. godine u Postojni, studirao je muziku i likovno vaspitanje, u Darmštatu je završio karikaturu i novinsku ilustraciju, umetničku karijeru ostvario uglavnom u Nemačkoj, gde je nagrađen za portret i političku karikaturu. Od 1983. godine član je Udruženja likovnih umetnika Srbije. Imao je 4 samostalne likovne izložbe u bivšoj Jugoslaviji i u Nemačkoj, a svoju neku muzičku karijeru počeo je kao prva jugoslovenska bluz usna harmonika, da bi osnovao i prvu jugoslovensku bluz grupu Electric Blues Band. Inače, na svetskom muzičkom festivalu u Trosingenu zauzeo je 6. mesto u diatonskom sviranju usne harmonike. Nemačke novine pune su hvale na njegov račun, nazivaju ga najcrnjim glasom koji nije svojstven ljudima bele rase, jedan od najboljih izvođača bluza u Nemačkoj, virtuoz na usnoj harmonici. Slavko je nastupao sa mnogim poznatim evropskim muzičarima, pre svega gitaristima i virtuozima na usnoj harmonici, a možda posebno ovom prilikom treba i podsjetiti na jedno od najpoznatijih imena američke akustične gitare, Chrisom Johnsonom, s kojim je takođe sarađivao. Objavio je nekoliko CD-a, a poslednjih godina osnova i nastupa kao grupa Two Bags Bluesman Band, uglavnom u Nemačkoj. Tu svoju ljubav prema muzici prenao i na svog sina Filipa, tako da ponekad nastupa i sa njim. No, na ovaj život na relaciji Požarevac-Nemačka je zamoran, pošto uglavnom nastupa u Nemačkoj, ali takođe i u našoj zemlji. 2007. godine na Nashville Jazz Festivalu, na kojem je nastupilo oko 200 umetnika iz celog sveta, politika prenosi da je publiku, nišku publiku na noge podigao i Slavko Jovanović Vasiljević. Bio je gost i na Exitu ovde u Novom Sadu, voli da se druži s mladima i da deli sa njima i svoje muzičko iskustvo, a naravno i svoje životno iskustvo. Ne mogu da ne spomenem njegova dva najveća i najvažnija prijatelja u životu. Prvi je usna harmonika, a drugi je ovaj simpatičan momak, a zove se Chicago Blues. Naravno, kako bi bluzer drugačije dao ime svom psu nego upravo po bluzu koji je neraskidiv deo njega. U jednom momentu u svom životu, u mladim godinama, kako i Slavkova karikatura kaže, on se našao pred jednom raskrsnicom životnom i, nažalost, odabrao pogrešan put.
Pratio je putokaz koji ga odveo u ponor, odveo ga u pakao droge u kojem je proveo 20 godina. A onda pre 17 godina ponovo se našao na jednoj prekretnici, raskrsnici, ovoga puta izabrao je pravi putokaz. Krenuo je putem koji vodi od smrti do života i to je uglavnom sadržaj njegovog autobiografskog dela. Nažalost, mnogi dobri ljudi, dobri muzičari, njegove kolege nisu više živi da bi proslavili ovaj uspeh. Ali ovu je knjigu posvetio njihovoj deci, posvetio je našoj deci i svim mladim ljudima koji se nalaze na nekoj životnoj raskrsnici, da im pomogne da krenu pravim putem. Knjiga je posvećena i nama starima i ja mislim da puno toga možemo da naučimo iz nje. Ako dakle počnete da čitate knjigu, budite sigurni, nećete ispustiti iz ruku dok je ne završite. Toliko. Ja bih sada pročitao jedan deo iz uvoda knjige našeg autora Od smrti do života. U knjizi sam obradio dve trenutno najzastupljenije teme. Droga i brak. I to opet na svom primjeru. Siguran sam da je to najbolji način. Ali početak svemu tome je ozbiljno prepoznavanje ličnog greha, želja za oslobođenjem od istog i potpuno oslanjanje na jedini mogući izlaz iz te klopke i to kroz onog koji za sebe kaže u Evanđelju po Jovanu 14.6 ja sam put, istina i život. Knjiga nije pisana u trećem licu i ja stojim iza svake napisane reči i iza svakog opisanog događaja. Sve je istinito i sam Bog mi je svedok. Dragi čitaoče, zato možeš da se opustiš i da proživiš sa mnom sve moje uspone i padove i možda u nekom trenutku prepoznaš i sebe u njima. A to treba da ti pokaže da ako je Bog oprostio meni i pozvao me u život, budi siguran da može i želi i tebi. Ali odluka u svemu tome stoji u tebi, a ono što ti ne budeš mogao, prepusti njemu. On će to uraditi umjesto tebe. Ja, najveći grešnik, u potpisu. Sa nama je, kao što smo i kazali, pedagog Danijela Grandić i ja bih počeo sada sa pitanjima vezano za adolescenski period. Da li možete da nam kažete zašto je adolescencija toliko buran razvojni period koji sa sobom često nosi niz problema i zašto su adolescenti posebno kritična grupa za pojavu rizičnih oblika ponašanja o kojima i piše Slavko ovde u svojoj knjizi? Kad je reč o adolescentima, oni su između. Adolescenti nisu još odrasla bića, ali nisu više ni deca. I to je jedan period ogromnih promjena, ogromne tranzicije i glavna svrha tog perioda je pronaći u stvari sebe, izgraditi svoj identitet i kreće se za traganjima. Njihova priroda je tako priroda adolescenata da su jako skloni upravo rizičnim ponašanjima. A to, verujte, adolescenti to neki će razumeti, neki odrasli možda i neće, pomislit će to je samo njihov hir. Nije hir, to ima zaista svoje fiziološke osnove. Kada je reč o adolescentima, mozak se još uvek razvija. Jedan deo mozga koji ljudima koristi za samokontrolu, za donošenje razumnih odluka, tek negde oko 25. godine, zaista sazreva. Za adolescente je karakteristično da reaguju iz emocija. Kada imate priliku da razgovarate sa adolescentima i deluju vam da su stalno nešto ljuti, da su stalno nešto besni, oni još uvek ne prepoznaju dovoljno ni svoje emocije, ni tuđe emocije i vrlo često su veoma zbunjeni. Skloni su rizičnim ponašanjima jer imaju jedan osjećaj da im se ništa loše ne može desiti. To je jedan od glavnih karakteristika adolescencije. Vera da se njima ne može ništa loše desiti i da svako to rizično ponašanje će samo po sebi da se dobro završi, što se nažalost nekada i ne ostvari. I upravo zbog toga su skloni i raznoraznim eksperimentisanjem, pa između ostalog i eksperimentisanjem sa drogama. Rađeno je i neke istraživanja su pokazala kada su pitali adolescente zbog čega su počeli da uzimaju droge, odgovori su bili, pa mislili smo da imamo kontrolu nad tim, da ne možemo postati zavisni, zato što su mislili da su veći od problema. S druge strane, nagovorili su me drugi,
ili to je moderno društvo, pa da budem ja moderan, ili želim da budem poseban. To su bili najčešći odgovori adolescenata zbog čega su se upustili u to rizično ponašanje, a to je upravo razmišljanje koje je svojstveno još uvek njihovom periodu, jer samokontrolu u donošenju nekih odluka i sagledavanje mogućih posledica rizičnog ponašanja ne mogu da vide dovoljno jasno. U nekom najkraće objašnjenje toga. Hvala vam lepo. Slavko piše o tim stvarima u svojoj knjizi. Možda, evo samo pošto se vi bavite radom sa mladima, koliko su zaista u Srbiji rađene istraživanja vezano za domen droge, određene statistike, možda ako možete da spomenete, i kako u svemu tome može da pomogne školski uticaj, porodični uticaj. Ja sam čitao neke statistike pripremajući se za ovu tribinu i video sam da su statistike poražavajuće. Pa evo, u par reči samo da nam kažete šta je to što može posebno škola uraditi, šta može uraditi porodica. Kada je reč o statistikama, ja uvek volim da se spominju baš ti podaci, zbog toga što uvek mislimo, to je nekde, to se dešava nekom drugom i to se može desiti nekom drugom detetu ili odrasloj osobi, ne može nama ili ne može nekom iz moje neposredne okoline. Rađena su konkretno istraživanje u Novom Sadu pre jednom 3-4 godine. Uzrok su bile osobe starosti od 12 do 30 godina. 61% njih je reklo da je bilo da se u njihovom okruženju neko drogira. A pola tih ispitanika, znači zamislite, od uzrasta od 12 do 30 godina su rekli da im je droga nuđena. To je zaista poražavajuće. Šta mislite, koliko njih je uspelo da kaže ne, a koliko je počelo da konzumira neku drogu? Sa druge strane, negde prvi registrovani narkoman, najmlađi registrovani narkoman u Srbiji ima 9 godina. Zamislite kad je neko registrovan kao narkoman sa 9 godina. A uglavnom, prve neke eksperimenti sa drogama počinju u srednjoj školi. Nekada i ranije, ali u proseku počinju u srednjoj školi. I što je najinteresantnije, možda najviše poražavajuće, što mi koji pratimo decu, pa roditelji i mi u prosveti, dosta kasno shvatimo šta se dešava. Zatvaramo nekada oči pred problemima. 30% roditelja dece, odnosno pa kasnije odrasli koji su postali narkomani, su saznali za to, znate, posle koliko vremena? 3 godine. 3 godine 30% roditelja nije znalo da im se dete drogira. A tada je već došlo do zaista nekih procesa koji su doveli do toga da je to neko odvikavanje bilo mnogo teže. Znači, naše je, ono kako ja zamišljam, i porodice i škole, znači isti cilj imamo, a to je da pomognemo da izrastaju zdrave, srećne, uspešne generacije mladih ljudi. Moramo da ih posmatramo, da provodimo vreme sa njima, da ih slušamo, da pratimo promene koje nastaju kod njih i kada vidimo da nastupaju neki problemi, treba automatski da sarađujemo i da damo podršku, stručnu podršku, da se ti problemi reše. Hvala vam. Ja bih sada postavio nekoliko pitanja našem autoru. Njemu ćemo posvetiti najviše vremena u ovom tribini. Slavko, ti si upisao u svojoj knjizi da si još kao dete imao jedan problem koji te zaokupirao. To je bio u stvari problem smrti. Kako se to dogodilo i zašto si još kao dečak počeo da razmišljaš o tom problemu koji je obično i nekad vezan za razmišljanje ljudi poznijim godinama? Kako se to kod tebe dogodilo? Ja sam, kako sam i napisao u knjizi, se rodio u jednoj klasičnoj posleratnoj porodici, gde je tata bio oficir, mama prvoborac. I naravno da smo se mi, kao i ja, kao sva ostala deca, igrali partizani i Nemci, kauboji, Indijanci. I naravno da sam ja kao jedan spretan dečak veoma rado voleo da poginem i da se bacim u prašinu i da ustanem i da budem jedna nova ličnost, pa tako još 10 puta. I naravno odem u mamine ruke, uveče ona me opere od svih tih silnih umiranja, ja spavam i budem srećan jer sam ja i dalje ja. U 4. razredu osnovne škole na času poznavanje prirode i društva, više nema taj, ne postoji taj predmet, ali vidim ovde svoju generaciju nekoliko likova, pa se sećate, i ja sam tada na tom času veoma realno shvatio da ja moram jednoga dana za uvek da umrem. I to je promenilo kompletno moje postojanje.
jer sam prvi šok koji sam doživao je bilo da će moja mama da umre jednoga dana. I to nisam mogao da razumem zašto je ta majka priroda to tako namestila. I zašto, taj strah je posle prešao na mene. I sa 15. godina ja sam odlučio da od svog tela napravim neku vrstu kamena, neko, da budem tako jak, ne da budem veliki, nego da budem jak, jer sam pokušavao da pobedim tu smrt koja me tako opasno napala. I još šta sam pokušavao, pokušavao sam da više nikada ne ličim na one učenike koji su bili na tom času zajedno sa mnom, zato što su oni 3 minuta kasnije ili čim je zvonilo za kraj već zaboravili šta su upravo čuli. Ja sam prvo mislio da nisam normalan, da sam možda i suviše strašljiv. Jedino što sam shvatio posle toga je da mi ljudi imamo jednu čudnu sposobnost ili nesposobnost, dovoljno ozbiljan da budeš, a to je ta sposobnost da potisnemo tu najstrašniju temu našeg postojanja, a to je večita smrt i konačna. I moj problem je bio kada sam bio na ulici i gledao to zvezdano nebo koje smo mi naučili opet u školi, da je beskonačno, ja sam tražio odgovor zašto smo mi konačni. I jedino što sam od tog momenta želeo, ja sam želeo da se razlikujem, kao što sam već rekao, od svih. I čim mi se pružila mogućnost da osetim alkohol i drogu, ja sam tu potražio sklonište, jer sam želeo da obezbedim nesposobnost svojoj inteligenciji da jednostavno ne budem svestan, da ne mogu da pratim to svoje svakodnevno koračenje ka večitom kraju. Ti si radio takođe kao nastavnik likovnog vaspitanja 8 godina. Život je išao dalje, ali gotovo ceo život baviš se muzikom, baviš se bluzom. Da li možeš samo da nam kažeš kako si uopšte počeo da se baviš muzikom, da li si išao možda u neku školu za usnu harmoniku ili si ti to, sve te nijanse, ja sam laik za to, ali ljudi koji se razumeju u bluz i usnu harmoniku sa oduševljenjem te slušaju. Kako si ti to odradio u svom životu? Možda je ta priča i taj strah koji sam ja doživao na vreme ili u nevreme, jer 11 godina i nije baš neko vreme da se razmišlja o tome, možda je obezbedilo jedan poseban karakter u meni, izgradilo, da tražim onako te najiskrenije od osjećanja, razmišljanja, ponašanja, pa čak i u muzici. I onda sam počeo da tražim muziku koja je napisana zato što muzičar želi i voli da je svira, a ne zato da bi je dobro prodao ili... I jednoga dana sam krenuo upravo napolje iz tatine sobe gde je bio televizor, se čula usna harmonika. Ja sam se vratio i slika koju sam video je odlučila moj muzički pravac, a ona je bila, tamo je neki crnac, dovoljno star, u nekim radnim Texas pantalonama, sedao na nekoj polovnjenoj stolici, ljuljao se, okolo jedno staro drvo, kriva kuća, i on je pevao My Baby Left Me i svirao je harmoniku. I ja sam bio uhvaćen u blues ton. Slavko, ti si živeo u Jugoslaviji, dete vojnog lica, živeo je sigurno na više mesta u Jugoslaviji. Počeo si da se drogiraš, a živeo si dosta dugo vremena i svirao si u Nemačkoj. Pretpostavljamo da je droga u Nemačkoj bila dostupnija nego ovde. Da li je tu bio neki vrhunac tvoje zavisnosti? Jeste, jer ja kada sam počeo da se drogiram tih 70, 80-ih godina, to nije bilo tako dostupno. Onda smo morali da putujemo za Beograd, da stanemo kod konja, da čekamo posebne likove koji su bili već nekako prepoznatljivi, da razgovaraš veoma oprezno. Moraš da imaš isto dovoljnu količinu novca, onda moraš da se vraćaš autobusom. Nije bilo jednostavno. Kada ne bi bilo droge, ja sam to nadomeštao količinama alkohola i tako. Kada sam prešao za Nemačku, tamo je bilo svega i svačega, odmah tu iza ćoška. Veoma brzo sam upoznao te glavne ljude i oni mene i droga je postala svakodnevni moj pratilac ili svakoga sata. Slavko, ti nisi pisac, ali si napisao knjigu.
negde stoji da si pisao neki 5 godina. Odakle uopšte ta potreba za ovom knjigom, odakle ti ideja da sedneš da pišeš? Kada sam izašao iz sveta droge, ja sam to želeo da podelim sa svima. Znate, ja sam, dok sam bio u svetu droge, nudio svima da probaju. I kriv sam za mnoge. Ali nisam znao. Mislio sam da činim dobru stvar, jer ako nam je život prolazen i samo je ovoliki, ja sam onda nudio da probaju nešto što je iza one linije koje mogu da dožive normalni ljudi. I mislio sam da dajem jednu vrstu doživlja koja je ovako će proći i biti zatrpana zemljom koja čeka na nas. Kada sam izašao, onda sam shvatio da sve što sam radio je bilo pogrešno. I naravno da sam počeo da ostvarujem kontakte sa ljudima koji su u problemu, koji imaju problema sa drogom ili sa alkoholom ili već. I jednostavno sam shvatio veoma brzo da ne mogu ni finansijski, ni vremenski, ni fizički ne mogu da stignem do svakoga na vreme i onda sam nekako došao do zaključka da je knjiga u stvari rešenje, jer moja knjiga može da bude svuda. I onda sam započeo tu petogodišnju borbu, jer nije bilo jednostavno. I nije jednostavno staviti sve svoje padove, propuste, nabrojati imena, napisati svoje grehe. I borba je bila baš velika. Ali sam uspeo, to napisao sam. U svojoj knjizi ti prosto otkrivaš sebe u potpunosti. Ako možemo reći, razotkrivaš. Ti si sebe izložio na pijedestal gde svako može da te gleda do srži. To baš nije bilo jednostavno. To je jedna hrabrost. Ti otvoreno pišeš i o sebi, svojoj porodici, uticaju droge na tvoju porodicu. Mi znamo da je droga lični problem, porodični problem, društveni problem, jedan univerzalni problem. Kako je to razaralo tvoj dom, tvoju porodicu? Skoro sam u rukama imao jednu knjižicu, nosi naslov Porodica u vrtlogu droge. Isto se bavi jednim pitanjem. Kako je to bilo u vašem slučaju? U nekoliko rečenica. Ja samo da kažem, mnogi su me savjetovali da pišem u trećem licu, da obradim svoj život, što sam ja odbio. Jer mislim da je najiskrenije ovo što sam ja uradio. Naravno da je porodica, ja nikada u porodici nisam bio grub i uvijek sam bio istrpljiv i sve, ali naravno da sam ih ometao i finansijski, i naravno da sam bio stresan za porodicu, i naravno da je moja ćerka koja je porasla do svoje 18. 19. godine dok sam se ja drogirao, i naravno da su nju dirali drugovi, a i tata ti je narkoman ovakav, onakav, i naravno da i moje ženi bilo isto teško, jer mnogo puta su me doneli i bacili ispred vrata, ja sam u besmislenom stanju, ona mora da me uvlači, da me oživljava, da brine, da bdi. I pokušavao sam, toliko bezbroj puta sam obećavao, evo samo još ovu, još ovaj put i neću više, i tako hiljadama puta sam lagao i sebe i njih. I mnoge stvari su nam ostale uskraćene u porodici, baš zbog toga što sam ja stalno, svakoga sata, morao da uzimam. Morao sam da uzimam jer sam bio zarobljen tako ogromnim bolovima koji su najstrašniji pratioci svakog narkomana. Mislim da sada dolazimo u jedan deo tribine koji ide ka nekom svom vrhuncu. A to je kako si ti, Slavko, napustio taj svet. Kazao si da nisi to mogao sam i ti si imao jedno posebno, ako mogu da kažem tako, duhovno iskustvo. U svojoj knjizi opisuješ da je Bog ušao u tvoj život. I sada, kada svi očekujemo to, šta se to dogodilo? Da nam to nekako objasniš, tvoje iskustvo. Ja sam već spomenuo da sam rođen u jednoj porodici koja je klasično
posleratno sazdanje našeg komunističkog društva. Komunizam nam je dao evoluciju, evolucija nam je ponudila, smem li tako da kažemo, da ne budem grub, majmunskih 75 godina života, jer to je bila ona moja perspektiva koliko mogu da budemo na ovom svetu. Mogu kao vic da ispričam, anegdota je to, u minhenskom zoološkom vrtu sam prišao jednom kavezu i tamo je sedao jedan orangutan i kada sam se ja pojavio, on me je video. Ja kažem, wow, ovaj me je video. I onda sam se namerno sakrio i otišao na drugu stranu da proverim da li je baš mene video. I kada sam izašao tamo, on me je opet video i ja sam bio ubeđen, eto, to su moji preci, ja sam od orangutana. Međutim, nije tako. Evo ovako. Moja priča počinje u jednom periodu kada sam prvi put došao kući mamuran. Prvi put moje telo nije bilo treninga umorno i taj znoj koji me oblio nije bio zato što sam trenirao mišići, što sam želao da budem zdrav, nego sam legao umoran, zbunjen od prevelike količine alkohola i malo droge koje sam uzeo noć ispred. I te noći, kada sam zaspao, odmah sam dobio jedan san. I u tom snu, ja vas molim da verujete, ovo ja pričam istinu, nebo se otvorilo. Ja u tom snu odmah sam znao da je to Bog. Još ovo da kažem, u mojoj porodici niko nikada, ni kroz psovku nisu spominjali Boga. Moja mama je jedino znala da mi kaže, vidjet ćeš ti Bogića svoga kad dođe tata kući. A tata kad dođe kući, ja vidim zvezde. Mislio sam da je Bog zvezda, pošto stalno me je kažnjavao za neke nemire, moje nestašluke. I uglavnom u tom snu sad stoji taj Bog i ja ga gledam i on gleda mene. Ogroman, strašno visok. I vi ste svi čuli priču, ja mislim da je Bog dugačku sedu bradu i sedu kosu ima i takav je i bio u mom snu. I on je uzeo, to se dešava u Požarevcu, on je uzeo taj štap kojim se poštapaju stariji ljudi ovako, izvinite. I lupio je za mene u snu po Bosni i Hercegovini. Bez reči. Ja sam se odmah iza tog sna probudio i pitao sam se šta je Bog hteo da mi kaže sa tim snom. Ja sam imao 23 godine i nisam razumeo. Mama mi se rodila u Bosni i Hercegovini. Ja sam jedan put bio, eventualno dva put kao beba, čak se i ne sećam tih poseta. I veoma brzo sam zaboravio taj san. Moj život se razvijao dalje, rastao, ja sam se ženio, dobijao decu, drugirao se sve više i više, oslužio vojsku, studirao, zapošljavao se, živeo u Nemačkoj. I onda, 20 i nešto godina kasnije, kada sam se približio svoje smrti, jer je droga ispila kompletnu moju snagu koju sam onih 7 godina treniranja stavio u sebe, i kada sam već počeo da imam one overdose situacije, to je za one koji ne znaju, kada puno droge uzme čovjek, pa se sruši, padne, i ako preživi, preživa, ako nije preživa, oni ga sahrane. I kada sam takva stanja počeo da preživljavam, ja jedan put nešto me vuče da siđem, živjeli smo u nekoj kući, nešto me vuče da siđem u podrum koji je stari mlin, napušten 70 godina, ja silazim dole, otvaram vrata, ne razumem šta tražim ovde, jer sve visi neka paučina, samo prvi deo je malo počišćen, ulazim tamo u onu paučinu, tu su mašine koje stoje 70 godina, prašina koju niko ne čisti, ja otvaram neke fioke i nađem Bibliju. I prvi put, to je drugi put držim Bibliju u ruci, prvi put sam sa 17 godina našao Bibliju u regalu jednog svog prijatelja i čekaj da vidim šta piše tu. Znate šta pričaju o Bibliji, to sam ja slušao, to pisali ljudi, gluposti, bajke, legende. I ja kako sam otvorio Bibliju, ja pronađem tekst, kaže, Adam požive samo 930 godina. Ja, rekao, ovo je stvarno, rekao, glupost, brale, kako. I to je bio moje sve. I sada nalazim Bibliju, ali sam tako blizu smrti, ja onako sav zbunjen, naslonjen je na sebi i kažem, a to je to, ja treba da se krstim pre nego što umrem. U totalnom svom nerazumevanju ja sam izgovorio te čudne reči. I onda je počelo dalje da se razvijaju te momenti. Dok sam bio mlad, u moj život ulazi jedan čovjek koji je nekad, mislim, bio je jak, imao je dugačku kosu, svirao je gitaru. I njega je, ja sad tako gledam, njega je Bog obratio da bi meni pričao neke detalje iz Biblije. I naravno da ja to nisam verovao, ali sam volao da slušam. On je pričao o Mojsiju, o
moru tamo kako se razdvaja, o Josifu, sve sam to ja volao da čujem, ali taj moj prijatelj bi onda, pošto je on bio postao pravi vernik, on kaže, i onda će da dođe Isus i mi ćemo da dobijemo večiti život. I to je moment kada je blokiralo kod mene, ja mu kažem, stani, mi se rađamo samo da bismo umirali. E sada sa tom Biblijom počinje da se razvija dalje u mom životu. Ja pokušavam u jednom momentu, ja sam otišao u inostranstvo, znate, jer nisam hteo da budem deo tog krvoprolića koji se je dešavao na našim teritorijama. Rodio sam se u Sloveniji, brat mi je živao u Rijeci, nikad se nisam ni osjećao nešto posebno kao Srbin, tata nas je kao vojno lice učio da smo Jugosloveni, tako da ja nisam znao kako da odreagujem na te ratne probleme koji su se desili na našim prostorima, sem da napustim njih i da pređem u Nemačku gde sam već imao prijatelje. I u takvom jednom momentu gde sam imao Bibliju, ja se sećam sna. I kada sam se setio tog sna, ja sam shvatio u stvari da je na 3-4 ili na par meseci ispred toga buknuo rat u Bosni i Hercegovini. I ja sam tada počeo da sklapam mozaik svog života. Znači, Bog mi se javio unapred i kao da mi je dao vreme, nemojte, molim vas, pogrešno da me razumete, čitajte Bibliju, čitajte moju knjigu, ja sam tu veoma opisao Natanane. Kao da mi je Bog tada, kada sam ja bio 23 godine star, dao jedno vreme određeno i pustio me da živim taj narkomanski život, da bih dobio svo ovo iskustvo koje sam pokušao da prenesem ovde, da bih mogao da završim tu zajedničko delo, ja volim da kažem. Kao da mi je dao tačno vremenski period kada će da me pozove da mu priđem. I kada sam ja povezao te konce i sa tim pronalaskom Biblije, ja sam počeo da odlazim u crkvu. I počeo sam da služim, da slušam tamo i propovedi, i počeo sam da čitam i Bibliju, i naravno da nisam mogao sve odmah da razumem i da sam imao 1000 pitanja koje sam uvek suprotno, jer ja sam govorio, šta, kako Bog, ja da sam Bog, ja bi to počistio celu priču za 3 sekunde. Ne bi bilo ovog, ne bi bilo ničega, trebalo mi je vreme dok sam sve poređao, zašto, jer mi svi imamo to pitanje, zašto Bog dozvoljava smrt tamo, probleme ovamo, nemaštinu, glad, umiranje deca. Sigurno da sam i ja to imao. Ali sam lagano čitanjem i poverenjem koje je raslo između mene i Hrista sagledavao to. U jednom momentu... Bio si na ivici smrti. I šta se dogodilo? Kako si ti preživao to svoje drogiranje? One faze kada si zaista bio na ivici smrti, kada si trebao da skončaš? Ovako, ja moram da se vratim malo ispred ovog što je Željko sad postavio kao pitanje. Ja sam došao do toga da je moje telo skroz oslabilo, da sva ona snaga koju sam ugradio u sebe je nestala i ja sam sve češće počeo da umiram. I to je bilo strašno. Za sve. I za mene. Jer sam se osetio prevaren. Ja kada sam ušao u sve droge, osetio sam to kao obećanje koje mi je ponudila droga, da ću jedan put uzmem tako puno i skliznuću samo iz tog uživanja u smrti. Neću imati vremena da se bojim te smrti koje sam se stalno bojao. Međutim, nije bilo tako. Jer ja sam počeo da se budim i bivao sam svestan da sam sinoć jedva ostao živ. I da je moje telo onda sve više se treslo. Ja više nisam bio onaj jaki Slavko koji je mogao da guta drogu i da ništa ne osjeća sutra, da budem kao nov. I želao sam napolje. Ali izlaz napolje nije bio jednostavan. I imao sam jednog pastora sa kojim sam proučavao Bibliju, zove se Bučer, brat Bučer, i ja sam tako razvio poverenje u njega, on je bio tako blagosloven, tako mudar čovjek, i bio sam siguran, kao, znate, mi muškarci, verovatno i sa ženama isto slično, kad imaš neku prijateljicu, on je bio moj prijatelj kome sam ja poželao da kažem to da sam narkoman, mada su to oni svi znali. Ja sam samo mislio da to dobro krijem, ali zamislite kad ja dođem i družim se sa njima, oči mi pade ovako. Svi su znali šta je bilo sa mnom. Ali ja sam hteo njemu da ispričam svoju istinu, svoju priču. Jer sam bio siguran da će on meni da pomogne takim ljudskim savetom. I kada sam konačno sve ispričao nekoliko puta, nisam uspeo, jer me je bilo sramota. I sve sledeći put, i onda sam pobedio svoj sramot. I rekao sam, brate, ja sam
zavisnik od drogama. I sve sam priznao. I on je gledao, oslušao i kad je završio, to je ona, to je osnovna rečenica moje knjige. On mi je ovako rekao, zašto ti to meni pričaš? I naravno da sam bio zbunjen, ja gledam šta ja sad ovo, kako ovo pričam. Pričam mu zato što imam poverenje u njega da će da mi da savet. I ja kao, kako? Da, da, kaže, zašto ti to meni pričaš? Jer ako imaš problem, čujte svi ovo sad, ako imaš problem koji ne možeš da je razrešiš sam, zašto to ne kažeš Isusu da on učini mesto tebe? Sada mi ovo isto verujete, ja sam ga gledao ovako kao, wow, rekao, ovaj čovjek je lud. Ja mu najozbiljnije pričam, a on me ništa nije razumeo. U stvari, on me dobro razumeo. 8 meseci kasnije se dešava sa tvoje pitanje, ja sam se okačio na jednu banderu da umrem. Jer više nisam mogao ni da dišem, nisam mogao ni da funkcionišem, misli su mi se kidale, znao sam da gubim film, mislio sam da je kraj, znoj je oblio sve, ovde su ovake graške znoja. I 8 meseci kasnije ponovo mi dođe ta rečenica, kaže, kada nešto ne možeš, zašto to ne kažeš Hristu? Ja sam se otkačio od bandere, pogledao u nebo i pozvao Isus i rekao sam mu, ja ne mogu, ali znam da ti možeš. I tada se desilo to čudo koje sam ja shvatio 3 dana kasnije. Ja sam, još dok je trajala moja molitva, ja više nisam bio narkoman. I to ne može ni medicinski da se desi. To ne može jednostavno, ali sa mnom se desilo. Ja sam 3 dana čekao bolove koji su dolazili, znači par sati samo kada nemam drogu u sebi, već počinje da me boli krsta, pa leđa, pa pluća, pa ne mogu da dišem, pa dobijem temperaturu kao da imam upalu pluća. I tada stojim i 3 dana čekam i pomislio sam uveče, da li je možda da je Bog stvarno čuo moju molitvu? Ja sam naravno želeo da kažem svojoj porodici da šta se desilo, ali sam se bojao, a šta ako dođu bolovi, pa se opet vratim, onda bih slago ženu 5.000 i prvi put, svoje dete 10.000 i prvi put, malog Filipa sam isto 1.000 puta sam obećao, sine, neću tata više, evo samo još ovo. I tek 3. dana moja žena se okreće, Slavko, jer naviknuta da ja svakog sata nešto tu radim. Slavko, jel ti to više ne uzimaš drogu? I to je to čudo koje je Bog uradio. To morate da mi verujete, molim vas. Hvala. Ovo je zaista jedno posebno životno iskustvo, duhovno iskustvo. Sa nama je takođe i doktor teologije Novog Zaveta, profesor Laslo Galus. Ja bih ga zamolio da sa biblijske tačke gledišta, pošto je ovo tema vezana za domen smrti, za domen posebnog verskog iskustva iscelenja, da se neko u momentu oslobodi od ove napasti, ako mogu reći tako, od ove kuge današnjeg vremena. U nekoliko rečenica, profesore Galus, ako možete, šta Biblija govori o smrti? A onda molim vas odmah i drugo pitanje. Šta Biblija govori o domenu tih čudesnih iscelenja? Ako možete da nam tu nešto kažete. Mi smo čuli od Slavka jednu muzičku tačku, je li tako? Smrt nema milosti, je li tako? Yes. Smrt nema milosti, zaista to je realno života. Problem smrti je najstariji, najopštiji, najteži problem čovečanstva. Postoji jedna šaljiva izreka, na zapadu se koristi kod nas i ne baš toliko. Izreka kaže da 2 najsigurnije stvari u životu su porez i smrt. Ove 2 stvari nikako ne možete izbeći. Već mnogi filozofi su, pazite, pisali o tim stvarima. Francis Bacon je dao, čuveni engleski filozof je dao jednom izjavu, zapisao jednom svom delu, kaže, ljudi se boje smrti kao što se deca boje mraka. I to je tačno. I kod tebe isto to bilo, strah od smrti, je li tako, jedan od ključnih pokretača. Da li se Biblija bavi ovom tematikom? Svakako, pazite, Biblija je jedna od najstarijih knjiga i već na samom početku se pojavljuje ovo pitanje. I na početku i na kraju se detaljno tretira ovaj problem.
i smrt se prikazuje kao jedan neprijatelj. Biblija, pazite, počinje sa Bogom. U početku Bog. To je prva rečenica u Bibliji. U početku Bog. Bog je stvorio savršeni svet, bez smrti, bez greha, bez problema. Ali nešto se dogodilo, pojavio se greh i smrt je u suštini u biblijskoj teologiji posledica greha. Svi se rađamo grešni i jednostavno moramo da se suočimo sa tim problemom. E sada, kad dođete malo do Novog Zaveta, do Isusa Hrista, i ti si spomenuo da Isus Hristos u stvari ključna ličnost, je li tako, u tvom životu koju te je iselio, Isus Hristos se detaljno bavio ovom tematikom i dao je neke vrlo radikalne izjave i rekao je da u stvari on rešenje smrti. Jedna od najčuvenijih rečenica Isusa Hrista u evanđeljima je izrečena na jednoj sahrani u suštini. To je Lazareva sahrana. Lazar je bio jedan najbolji prijatelj Isusa Hrista i vaskrsno je Lazara koji u suštini umro i dao jednu izjavu i kazao je: ja sam vaskrsenje i život, koji veruje mene, ako i umre, živeće. Tako da Sveto pismo postavlja Isusa Hrista kao rešenje za problem smrti. Mi ne možemo da zaobiđemo smrt, ali Biblija kaže: ako čovjek veruje u Isusa Hrista, ako na neki način prizove njegovo ime, njegovu pomoć, što si ti u suštini i učinio, ti si prizvao Božje ime u pomoć u jednoj kritičnoj situaciji. I to podrazumeva veru, je li tako? Vera je poverenje u Boga da će intervenisati. Ako se čovjek tako ophodi prema Bogu i prizove njegovu pomoć, Biblija kaže, bit će vaskrsenja. I takav čovjek će vaskrsnuti i živeće večno u Božjem carstvu. Problem straha od smrti je jedan drugi problem, o tome možemo posebno da razgovaramo. Novi Zavet tretira, posebno apostol Jovan u svojim spisima se bavi ovim problemom, i apostol Pavle također, i kaže da upravo ta spoznaja o tome da postoji živi Bog koji može biti deo naših života će izgoniti iz čoveka taj strah od smrti, jer znamo šta nas očekuje ako smo njemu predali život. U suštini onda možemo da budemo izbavljeni od tog straha. Ja sam razumeo Slavka da je u suštini on i predao život Isusu Hristu, je li tako, s time da ga je pozvao u pomoć. Hvala lepo. A nisam na isceljenje odgovorio. Je li trebam i na to, jer ima vremena? To je sada kritični moment. Kako je sad njegovo telo postalo, ako možemo reći, nezavisno od onoga što je on ranije koristio? U Bibliji se spominju različite vrste isceljivanja i kao što znamo iz Evanđelja, Hristos je to radio. Možda je to tu još par rečenica samo. Pazite, mi živimo u jednom svetu gde postoje zakonitosti, da se razumemo. Postoje zakonitosti, najosnovnija zakonitost je zakonitost uzroka i posledice. Čovjek se mora suočiti u životu sa posledicama svog izbora. Mi živimo u slobodnom svemiru. Biblija kaže, Bog je svakom dao slobodnu volju, možda koristi kako god želi, ali postoje određene posledice sa kojim čovjek treba da se suoči. E sada kad dođu te posledice, često što je bilo u Slavkovom slučaju, onda Bože pomozi, jer imaš neko rešenje. Jel tako? I Biblija kaže da čuda su moguća. Čuda su moguća. Bog čini čuda i danas. Pazite, Isus je bio veliki učitelj, bio je spasitelj, a bio je i čudotvorac. U suštini, kad je video ljude da su u nekom velikom problemu, da su imaju zdravstveni problem i tako dalje, ili su bili opsednuti demonima, Isus nije prošao ravnodušno pored takvih ljudi. On ih je isceljivao i na taj način u stvari demonstrirao je svoju silu u životu tih ljudi. Tako da ja verujem da su čuda i danas moguća i ja verujem, znam Slavka već više godina i pričao mi je i svoje iskustvo, mislim još u Makedoniji kad smo se upoznali pre nekoliko godina, da je tu jednostavno Bog intervenisao, što je apsolutno u skladu sa Svetim pismom. Profesor Galus, hvala vam. Na kraju, pošto privodimo kraju našu tribinu, Slavko, koja bi bila tvoja možda poruka
evo, za sve nas i za one koji ovo snimaju sada, oni koji će ovo gledati, šta bi ti sada kao autor rekao, možda evo, na samom kraju, ali ćemo te na kraju zamoliti da posle ove rečenice sada otpevaš još jednu svoju pesmu, a onda će biti prilike da, da nabavite i Slavkovu knjigu, vi možda evo da malo popričate s njim, da vam on to potpiše ako želite kao autor. Evo, tvoja poslednja poruka svima nama sada, ovo veče, i tvoja pesma. Evo, ja neću da pokušam da, pokušavam da smislim nešto novo. Ja ću da se pridružim ovom bratu Bučeru, koji me je gledao onako strpljivo, pažljivo i mislio sam da me sluša skroz i jest. A ja sam posumnjao u to. On je rekao, ako imate neki problem koji ne možete sami da razrešite, zašto to ne kažete Isusu Hristu? On će to da uradi mesto vas. I sa tom rečenicom bih vas ja opustio. Da uživate. Ja bih se na kraju zahvalio još jednom pedagogu Danijeli Grandić, zatim biologu Mirjani Knežević, profesoru Laslu Galisu. Zahvalio bih se svima vama koji ste bili ovde sa nama večeras i svim medijima koji su nas propratili. Posebno bih hteo da naglasim Novosadsku televiziju koja nas je posebno ispratila. Hvala lepo i svima onima koji su pravili intervjue sa, sa našim autorom.